Otvoreni Balkan formira jedinstveno tržište rada. Da li od septembra u Srbiju stiže 30.000 radnika iz Albanije i Severne Makedonije? Koliko se procenjuje? Koliko nam ljudi nedostaje na tržištu rada? Iz kojih zemalja već imamo strance zaposlene kod nas? O tome razgovaramo sa Jelenom Jeftović iz Unije poslodavaca i profesorom doktorom Mihajlom Rabremnovićem, stručnjakom za strategijski management. Poštovanje, dobrodošli. Dobrodošli. Hvala na pozivu. Da dami damo prednost. Dami. Kako će funkcionisati ovo zajedničko tržište rada i koji su tu glavni benefiti sada? Pa na početku bih ja svakako morala da napomenem da privreda ovaj projekat podržava iz razloga što omogućava razmenu kako roba, tako i ukidaju se granice i raznorazne benefite će doneti kako građanima Srbije, tako i poslodavcima. Zamišljeno je u bukvalnom smislu formalno da bude sve elektronski, znači preko e-uprave da se vrši ta registracija zainteresovanih kandidata i sada, pošto to još uvek nije počelo da se primenjuje, vidjet ćemo kako će to u praksi da funkcioniše, ali svakako će biti korisno kako našim građanima koji će opet moći možda da nađu neke poslove u zemljama koje su pristupile sporazumu, a tako i za poslodavce ovde gde će ti ljudi iz konkretno Albanije i Severne Makedonije u ovom slučaju da se tako nekolokvijalno izrazim popuniti te praznine koje postoje po pitanju radnih mesta kod nas ovde. Doći ćemo do tih praznina. A šta će u ekonomsko-političkom smislu značiti ovo jedinstveno tržište rada? Otvoreni Balkan je jedna zaista sjajna inicijativa. Ako pogledamo u našu prošlost, ona je dosta složena i različiti građani Srbije i različito interpretiraju, ali ako pogledamo u budućnost, vidimo da se Srbija razvija, da je jedan složen trenutak gde Evropska unija možda nije sposobna da primi neke nove članove i zato je to jedan od dokaza da građani Srbije i, da kažem, državno rukovodstvo vode računa o interesima građana i o interesima privrede, da to postane zaista još bolje mesto za život. Naravno, ekonomski preduslovi za bolji život su jedna od osnovnih pretpostavki. Za sada su se tu pridružile tri države, ali Otvoreni Balkan, treba naglasiti, nije neka vrsta zamene za Evropsku uniju, to je samo jedna vrsta međukoraka, jedna priprema, ali ako pogledamo onako racionalno, raspadom Jugoslavije došlo je do usitnjavanja tržišta na Balkanu, mala tržišta nisu toliko atraktivna, a ako hoćemo da učinimo našu privredu atraktivnijom, eto, jedna od mera koja treba da se preduzimaju je ukrupnjavanje ovog tržišta, to podrazumeva protok robe, kapitala, usluga i svega onog što to donosi. Isto tako znamo da je Balkan bio bure baruta, postoje ti politički razlozi, naravno, da se ovaj prostor stabilizuje, da recepta gotovog nema, govori nam istorija koja je imala uspone i padove, interese različitih velikih sila na tom planu, ali ova nova inicijativa ima izgleda za uspeh i to je ne samo zbog toga što su sastancima prisustvovali ovim raznim i ambasadori Evropske unije u Severnoj Makedoniji, Srbiji, Albaniji i predstavnici, visoki predstavnici Sjedinjenih Američkih Država. Pomenimo samo susret u Ohridu, ali meni je posebno drago i na unutrašnjem političkom planu Srbija je spremna za Otvoreni Balkan zbog toga što novi saziv Narodne skupštine koji je odrazio volju građana. Imamo jedno stabilno izabrano rukovodstvo Narodne skupštine i verujem da i nova vlada koja se bude formirala uhvatit će se u koštac sa različitim izazovima na energetskom i drugim planovima, posebno Otvoreni Balkan da se sprovede u praksi. Ovo je bilo više, kako da kažem, u političkom smislu. Politički uvod, da. A u ekonomskom, jel to znači da će naša ekonomija biti konkurentnija? To znači da otvaramo naše granice, da otvaramo tržište, da ćemo moći, dakle, bez carina da poslujemo. Carine su uvek neka vrsta barijere, kamioni ne smeju da čekaju satima, znači 5 minuta, završava se procedura, sa ličnom kartom će da se prelazi. To znači da ćemo više letovati na prelepim plažama u Albaniji, to znači da će se više dolaziti ovde ako nam fale radnici iz određenih oblasti, oni će moći ovde u olakšanim procedurama da dođu i mislim da je ovaj region jači ako se udruži. Ako nama fale radnici, oni će da dođu iz ove dve države.
A šta će, ko će da dođe kod njih kad njima fale? Pa mi ćemo pomoći njima, mi ćemo pomoći njima da dođu sa trećih tržišta radne snage. Tako da, globalizovana privreda. Imaš podatak da, kaže, neke procene su u ugostiteljstvu 15.000 profesora nedostaje, a u građevinarstvu 60.000. Velike su zaista potrebe i nedostajuće razlozi za tu situaciju su različiti. Imamo malo i demografske faktore, imamo malo i faktori koje se odnosi na, da kažem, razvoj privrede. Da govorimo o ovoj situaciji do pre 10 godina, privreda se nije toliko razvijela, nije bilo toliko stranih investicija. Sada moramo da obezbeđujemo zato što ima više privrede, ima više investicije i onda mora više ljudi ovde da rade. A imamo, naravno, ruku na srce i migracije stanovništva. Neki dođu ovde, kako je urednik rekao, neki odu na neku drugu stranu, ali važno je da sistem funkcioniše i da se obezbedi da uvek ima neko ko će ovde da zadovolji potrebe. Gospođo Jeftović, sa pozicije poslodavca su dva, ako ja logički razmišljam, dva benefita. Dobit će poslodavac radnike koje sada ne može da nađe na tržištu i doći će neki ljudi, kad su u pitanju radnici koji postoje, ali, kako da kažem, zbog manjka njihova cena rada, traže više para. Da tako, doći će neki ljudi, keramičari, zidari i tako dalje, koji će možda raditi sa manje para, pa poslodavci u principu i tu mogu da osete neku korist. Smanjenje troškova. Pa ja prvo najveći benefit navela upravo to što će tržište radne snage biti otvoreno. To je prva stvar. Druga stvar, ove procedure koje je profesor malo prepomenuo. Znači, sada da bi stranac počeo da radi u Srbiji, mora da ima boravišnu dozvolu, mora da ima radnu dozvolu, sve te takse i ostala čuda plaća poslodavac, što negde iznosi oko 35-40 hiljada po čoveku. I, znači, prvo birokratija, to ste vi lepo rekli, znači, toga više neće biti. Druga stvar što ste pomenuli, mi ne mislimo da će ovi ljudi biti konkurencija, odnosno da zaposleni koji su u Srbiji treba da imaju bojazan, da će ih oni potisnuti. Švesni ste da mnogi tako razmišljaju. Zato upravo to i želim da naglasim. Zato što nam je sad praksa pokazala da u ovom trenutku u Srbiji vi imate upražnjena radna mesta na kojima nema ko da radi. Evo, vi ste pomenuli zidare, zanatlije, mislim, građevina, da ne nabrajam sad sve u oblasti građevine, ugostiteljstvo. Ugostiteljstvo je sad u problemu zato što je sezona, leto je, svi ovi kvalifikovani, otišli su negde tamo, jer su izračunali da im se više isplati. Ovi sezonski poslovi poljoprivredni, tako da sada vi, kada uzmete oglase, bilo koje novine, vi možete da nađete prilično posla, baš na građevinu, pomenuli ste to građevinu, sada su dnevnice recimo 50, 60, 70 evra. Znači, ono, nije to, ja ne znam sad, za mene to nije mali novac, sad zavisi kako, šta ko... Majstorske dnevnice. Da, da. Naravno, sad zavisi sve u kojoj oblasti je majstor. Tako da ja stvarno ne smatram da ljudi koji ovde već rade treba da se brinu što će ovi ljudi doći, jer oni će svakako popuniti ta mesta koja ovde nisu popunjena. Naravno, naši ljudi odavde isto tako mogu da odu u ovom trenutku u Albaniju i Severnu Makedoniju. Ovo nije, kako bih rekla, nije zacementirano. Tu se mogu pridružiti i neke druge zemlje. To je i neka priča bila o tome sad, da li će to se desiti, mislim, pričam iz regiona. Tako da možda sad, evo, ja nisam zadovoljna poslom ovde, možda nađem neki oglas tamo u Albaniji ili u Makedoniji i odem. Da, naprimjer, doktor ste neki i tamo ima oglas da se traži direktor bolnice ili neki vođa, šef odeljenja i tako dalje. Na to mislite? Sumnjam da će odavde keramičar ići u Makedoniji. Pa ne, znate kako, ovo funkcioniše tako po principu da će svako ko se prijavi preko te aplikacije imati pristup svim raspoloživim radnim mestima u zemljama u koje su članice. I sad ti kad vidiš oglase, možda bude neki, ja sad stvarno ne znam, jer to još nije počelo da funkcioniše, da bih sad znala kakav tip oglasa će biti, koja će radna mesta biti oglašena. Ali pretpostavljam da intencija nije samo da se vrši razmena tih deficitarnih zanimanja, nego pretpostavljam da je cilj kao što može neko odavde da ode u Nemačku da radi kao doktor, da možda može i da ode u Albaniju. Mislim, ovo sad ja pretpostavljam jer ne znam, ali mi negde logika govori da bi tako trebalo da je zamišljeno. Ovo je jedinstveno tržište rada za sada od tri zemlje koje treba da profunkcioniše od septembra.
kad ga uporedimo sa jedinstvenim tržištem rada Evropske unije, naprimjer, Bugarin ode i nešto radi u Danskoj, jer otprilike će takva procedura biti slična? Otprilike je procedura, dakle, da bez ikakvih birokratskih procedura on može da se omogući kretanje radne snage. Setimo se da je ova inicijativa i nazvana bila Mali Schengen u početku, ali je ovo lepši naziv, Otvoreni Balkan. Tako da zaista to je impresivno. Dugo se na ovo čekalo i jednostavno bilo je različitih okolnosti zbog čega to nije urađeno ranije, ali ovo omogućava i privredama i, da kažem, državama bolje funkcionisanje i stavlja se i čovjek, pojedinac se stavlja u fokus. To dovodi i do veće slobode građana, da može da živi i radi gde želi. A to su i neka civilizacijska dostignuća 21. veka. Tako da zaista treba pohvaliti ovu inicijativu i podržati. A profesore, postala je, što kažu, lutrija, evo da nabrojim, 10.000 profesionalnih vozača nam nedostaje, da ne nabrojamo druge. Onda kaže, postala je lutrija naći majstore, molere, zidare, keramičare, parketare, vodoinstalatere. Ko će nam sada popravljati automobile i tako dalje? To je dobro pitanje. Sa tim se suočavaju građani, da kažem, u ovom jednom novijem periodu. Imali smo situaciju, videli ste, za vreme korone došlo je do nekakve stagnacije i kod nas i u Nemačkoj, pa su krenuli radnici da se vraćaju. Sada kada imamo povećani broj gradilišta ovde, evo, nabrojali ste isto tako te uslužne delatnosti, posebno vezane za automobile i tako dalje, kada dolazi do veće tražnje, mi moramo da obezbedimo, znači, sa više paralelnih aktivnosti da se zadovolji tražnja za tom radnom snagom. Jedan od načina je upravo preko ovog, da kažem, inicijative sa našim susedima. Ali isto tako, Srbija će za radnu snagu biti otvorena i prema nekim drugim zemljama. A isto tako, valja podsjetiti da mi moramo da učinimo još veći napor u reformi našeg obrazovanja. Jedna od inicijativa je dualno obrazovanje, da idemo u susret tim potrebama. A isto tako, moramo da povećamo produktivnost korišćenjem nekih novih tehnologija, gde će određene mašine zamenjivati ljude i na taj način ćemo doći do nekakvih rešenja. Ali u svakom slučaju, evo, ovo svakako ide u susret tom cilju i taj deficit se osjeća i to samo govori koliko je opravdana ova inicijativa. Znači, bit će posla za sve. Za sve ima posla, zaista. Kako, pošto se pojavljuju vesti da sada u građevini i na građevinama rade ljudi iz Bangladeša, Pakistana, Gvatemale čak, kako oni se legalizuju ovde? Objasnite. Samo da se nadovežem na ovo što je profesor rekao, zato što mi je jako bitno, pošto je pomenuto obrazovanje. Mi kao Unija poslodavaca Srbije smo već pre, ima prilično vremena, podneli inicijativu upravo za reformu obrazovnog sistema, jer smo na osnovu nekih istraživanja upravo došli od tih podataka da se kod nas školuju kadrovi koji nisu potrebni, da dosta imate onih koji ne mogu da nađu posao, ovi koji mogu da nađu posao, njih nema, u smislu da se obrazovni sistem prilagodi potrebama privrede, znači kada se vrše upisi, da se rade ankete koji kadrovi trebaju, koji ne trebaju i naravno sada pomenuo profesor i dualno obrazovanje, sada je u toku radna grupa za izmene zakona gde su usvojene te neke naše, ti neki naši predlozi, pardon, usvojeni, gde je da se, na primjer, ta novčana naknada za poslodavce malo revidira, da jednostavno se nađu načini da se prekvalifikacija i dokvalifikacija odradi što bezbolnije i za tog nekog kandidata i za samog poslodavca, tako da ovim jednostavno nadam se krenulo je, pa se nadam da će se to u nekom, ne može to preko noći, mislim, to je ipak proces. A ovo što ste sada pitali, ti ljudi sada trenutno dobijaju ove radne dozvole koje sam na početku pomenula. Ovo što plaća, što košta. Znači, on mora da dođe u Srbiju, odnosno kada dođe u Srbiju, mora da prijavi boravak. Onda se preda policiji zahtev za izdavanje boravišne dozvole i to je procedura neka koja traje oko mesec dana. I sad ja mogu otprilike reći koliko to košta, ako mislim, i da ne govorim, sve mi je jedno kako god, oko 18-19 hiljada, nisam sigurna, ima par nekih taksi. I kada on dobije boravišnu, naravno policija vrši provere bezbedonosne, već šta je iz njihovog domena. Zato traje mesec dana. Jeste, i onda posle toga se dobije radna dozvola nacionalne službe. Ali sam zaboravila, to je najbitnije, svemu tome prethodi
potvrda iz nacionalne službe da za taj posao u ovom trenutku ne postoji ni jedan domaći državljanin u Srbiji koji bi ga radio. Znači, prvo ide to od nacionalne službe, nema niko u Srbiji da bi to radio. Pa zato, mislim, izvinjavam se, malo sam preskočila to najbitnije. I kada se dobije to od nacionalne službe da nema niko u Srbiji ko radi, ko ispunjava uslove ili već za taj posao, onda ide ova procedura boravak policija, pa onda radna dozvola nacionalna služba. To je radna dozvola oko 14 i nešto hiljada, znači to kad se sabere to je oko 35, ajde, otprilike ugrubo rečeno, i svi oni tako dolaze. Osim ovih koji rade sezonske poslove, zato što za sezonske poslove postoji drugačija procedura za strance, u smislu da oni mogu da oni dobijaju taj identifikacioni broj, znači kada poslodavac izrazi potrebu da mu treba, ne znam, 25 berača malina, na primer, i onda isto preko portala uprave, onda za njih dobija taj identifikacijni broj. Naravno, to se odnosi na one strance koji mogu da budu kod nas bez vize 90 dana. Jer sami ti poslovi i podrazumevaju otprilike taj neki rok koliko se može raditi. A kada dođe stranac, recimo iz Gvatemale i tako dalje. Znači, nacionalna služba, a on nije kvalifikovan, on je, znate, što meša maltera i tako da ga zovem, što dodaje ciglu, pomoćni radnik majstoru. Znači, nacionalna služba za zapošljavanje kaže nema u Srbiji takvih odnosno. Misliš te što dodaju cigle? Pa, pomoćnih radnika, izvojimo ih. Nema ih na evidenciji. Upravo to, zato što neko da bi bio na evidenciji, on mora biti evo, mogu ja da mešam alter, mislim, ako ćemo da pričamo oko toga da li neko to ume ili ne ume, ali ti da bi bio na evidenciji nacionalne službe mora biti zanimanje, sad kako se oni stvarno klasifikuju tamo, ne znam, da ne pričam na pamet, ne znam, kao što je diplomirani ekonomista, tako se zove, ne znam, tako nekako, eto. Tako da u tom smislu možda, mislim, među tim svim koji su u nacionalnoj službi ima milion njih koji bi mogli taj posao raditi, ali on po zanimanju, odnosno po vokaciji, ne vodi se kao tako. Ne vodi se kao pomoćni radnik u građevini, znači ima eventualno školu. Ali kad već postavljamo pitanje, gospođe Jeftović, ne pravimo digresiju, je li krenulo ovo sa Turskom oko liči karata? Mislite, ovo je Open Balkan? Da, da. Pa ne, najava je da će to biti tek u septembru. Sporazum je potpisan, ali kako sam ja dobila informaciju, treba neki protokoli koji će baš ovako neke detalje razraditi da se potpišu i najava je u septembru. S tim što, vidjet ćemo, mislim, usklađuju se ti tehnički uslovi svih zemalja. Znači i dalje pasoš i važe kao... Da, za sad je tako. Dobro, dobro. Profesore, sjećate se kad smo mi Jugosloveni dobili pasoš negde 60. godina i onda je bio veliki talas odlaska u Nemačku pre svega, jer ona imala manjak. E, moraš da priznaš da je ta Titov pasoš važio i bio glavni u svetu. Dobro, Titov pasoš, neko bude Titov. Konačno da kažeš. I vrlo brzo, posle 10, 15, 20 godina, pričalo se da Nemci neće da rade te i te poslove, i da nema Nemaca u tim poslovima, ne znam, čistači, ovako, građevina, da to rade Grci, Jugosloveni, ne znam, Španci, Italijani, kao emigranti. Da li mi sada faktički polako idemo ka tom nekom stanju gde ove poslove, keramičar, niko se ne upisuje u škole, odnosno strašno malo dece se upisuje u te stručne škole, a ovi koji to znaju otišli su tamo gde je veća plata. Pa poređenje ima osnova, eto, liči na tu situaciju. Možda još nije kasno da se određenim merama državnih organa popularizuju ta zanimanja, da zaista i preko javnih servisa i medija da se podrži, da nije sramota biti keramičar, automehaničar. Ne možete da dobijete sad da napravite terasu, nema šanse. Vi znate koliko su cene automehaničarskih usluga, keramičarskih, to su dobra zanimanja, uz malo popularizacije, uz malo te neke strategije. Mislim da mi možemo još uvek, da nije kasno, da može da se, ali istovremeno, ukoliko fali radne snage, istovremeno preduzimamo mere kao što su ova, da se od naših komšija, ako imaju viška radne snage, da dođu kod nas. Dakle, ovo što nama fale, ovi majstori,
pominjemo keramičare stalno, vozače i tako dalje. To je posledica ne samo zato što su oni koji su to radili otišli u Nemačku i u Evropsku uniju, u stvari, nego i posledica toga što se ne školuju ti kadrovi. Što se ne školuju i vi ste malo pre rekli, eto, možda više nije toliko in biti neki od zanatlija, uprkos tome što se donose određene zarade. Neki su došli, neki su otišli. U svakom slučaju, potrebno je pažljivom analizom zauzeti određeni stav koje su strategije Republike Srbije u tim oblastima, a čini mi se, evo, jedan od odgovora je ovo Otvoreni Balkan i ova reforma obrazovanja koje Unija poslodavaca Srbije i koleginica preduzimaju da se dođe do jednog kvalitetnijeg dijaloga poslodavaca, države i onih koji školuju i taj trougao treba da iznedri neka rešenja. Da se upari obrazovni sistem i potrebe ekonomije, ali nije ovakav slučaj, na primjer, kada su u pitanju medicinske sestre. Tamo ne možemo da kažemo da, nego se upisuju, uvek su, kako da kažem, popunjene sve kvote, ne mogu sve da prime za to zanimanje. Je li to zbog toga što znaju da u Evropskoj uniji to je zaista dobro plaćeno? Pa, kad gledate ovako na osnovu što ste malo pre rekli, i ovi keramičari i ostali su tamo dobro plaćeni, mislim, realno. Ali mislim da je upravo to što smo pomenuli, malo odeljenja postoji uopšte u školama. To što je profesor lepo rekao, znači, stvarno treba napraviti neku kampanju gde sve benefite tog nekog zanimanja, da li je keramičar, sad smo opet, ja njega sad pominjem, da li je automehaničar. Izreklamirali smo mi njih, dobro. Upravo to. Koji god da je zanat u pitanju. Znači, vi imate i stare zanate, na primjer, koji su jako, negde preko su prilično onako primamljivi. Imate i ovde dosta njih koji se time bave. Mislim, evo, stari zanati, sirogojno i ovo, znate već, to spada u to. Ove vi odeze tamo. Pa ne, mislim, eto, na to sam, mislim, se možda dobro ne izrazila, ali to spada u stare zanate. Mislim, to je jednostavno neka vrsta, ti stari zanati su vrsta umetnosti. I ove neke stvari koje vi pominjete ne može da radi svako. Morate imati ipak neki talenat za takvo nešto. Tako da, mislim, to što je profesor rekao, idealno kampanja nekada se napravi, da se promovišu ta zanimanja. Vi imate i udruženje zanatlija koje, recimo, nešto sama neke svoje članove obučavaju. Ima jednu u Novom Sadu, na primjer, koji organizuje obuke za neke kandidate po 3 meseca, pa im oni daju neki sertifikat, a onda traže oni među njima neke svoje koji će te ljude koji prođu te obuke da zaposle, ali možda to treba na neki viši nivo podići i jednostavno to je ovo sinergija svega. Znači, obrazovanje, da se radi promocija, naravno i bez promocije nemoguće ništa postići da ima efekta i to je u principu. Htio sam profesora da pita, malo pre pa si me ti prekinuo. Sramota je da u ovoj našoj Srbiji, profesore, nema ko da bere voće. Znači, imamo problemi sa tim sezoncima, sa poljoprivrednim radnicima. To ti nije pitanje, to je konstatacija. Pa dobro, i konstatacija, ali je i pitanje. Da, inspiracija za moj komentar. A normalno. Ja mislim da... Volimo mi tako. Ja mislim da imamo taj deficit. Jeste to sramota, posebno što je Srbija izuzetna poljoprivredna zemlja i jednostavno osjeća se problem te vrste. Ja se nadam da će se u godinama... Liberači malina koliko dobijaju para, pa ništa. A tvoja deca što ne idu da beru maline? Ja se nadam. Moja deca imaju sad dobar posao i nisu. Poslodavac im ne bi dozvolio da toliko odsustvuju. Ja se nadam da će u vremenu koje dolazi da se uskladi, ali to je zapravo i trajan zadatak. To je nešto što je vrlo dinamično. Dakle, na našem prostoru je vrlo dinamična ta kadrovska struktura. Nekada fali radne snage, nekada ima viška, ali je vrlo bitno da se u kontinuitetu prati i da se preduzimaju mere, da se obezbeđuje i taj kadar koji je potreban za branje voća i kadar koji je potreban za zanatske poslove. Jednostavno mora da se ide u susret problemima i da se takozvane osluškuju ti slabi signali. Da se ne čeka da dogori, nego da zaista da se blagovremenije. Ja verujem da će se u budućnosti uz malo sreće će se više voditi računa o tim stvarima. Posebno sada kada su privrede konkurentne, kada je globalna konkurencija, sve privrede moraju da se optimalizuju
analizuju, a radna snaga je jedan od pokazatelja. Suština je biti konkurentan. Ako ih je malo birača, birača malina, onda će nadnica biti velika. Tako je. Prosto to... Posebno ako beru one maline koje si ti juče imao. Vi kažete nije ovo zamena za Evropsku uniju. A mnogi misle ovo u Crnoj Gori, na primjer. Kažu nećemo u Otvoreni Balkan. Ne, zato što je to, ne znam, veliko srpski projekat ili veliko albanski, kao što neki nazovi Srbi misle, nego kažu da je to ipak za njih zamena. Da bi oni direktno u Evropsku. Oni smatraju, neki od njih smatraju da su malo više odmakli na procesu pridruživanja evrointegracijama, a sa druge strane, eto, videli smo da i u samim njihovim političkim i državnim predstavnicima su podeljena mišljenja. Sad je kod njih jedan, da kažem, posebno osetljiv trenutak kada treba da se prebroje glasovi, da se vidi da li će oni ići u vanredne izbore ili kako će dalje da se stabilizuje taj ugovor sa crkvom koji je potpisan, je bio katalizator nekih procesa, ali i dobra marketinška pozicija da se obraćaju svom biračkom telu. Tako da treba sačekati novu vladu tamo i onda ćemo videti. Ali mnogo znači što je aktuelni premijer bio na ovom sastanku, doduše u svojstvu posmatrača. Oni su pokazali tu zainteresovanost, ali znamo da ovi predstavnici drugog dela Crne Gore, da oni iz nekih svojih razloga, eto, distance prema nekim inicijativama koja god dolazi iz Srbije, oni odrečno. Tako da, podeljeno je društvo Crna Gora kao i neka druga društva na Balkanu i to upravo govori u prilog tome koliko je važno što mi ovde u Srbiji ipak od povodom nekih važnih inicijativa građani imaju, da kažem, jedno dominantno viđenje i zahvaljujući toj stabilnoj situaciji nakon izbora mi možemo se bavimo ovakvim stvarima. Inače, vidite kako je kod njih neku u klin, neku u ploču i oni stalno zakovani su jer ne mogu da odrede dominantan politički pravac društvenog razvoja. Ova Osmani i Kosovo, ona navodi politički razlog. Kosovo je nešto drugo kad je u pitanju Otvoreni Balkan. Pa znam, zato i... Jel dve države u Otvorenom Balkanu priznaju Kosovo kao državu, a jedna ne priznaje. Pa ti više. Šta? Ti više? Pa 2-1, znači... Onda i mi treba da priznamo pa da uđu u Otvoreni Balkan. Mi da priznamo. Pa to... Nemoj, molim te. Ima problem i u Makedoniji kad je u pitanju politika... Severnoj Makedoniji. U Severnoj Makedoniji. U Albaniji je slično kao kod nas. Pa znate kao stabilnije. Makedonija, eto... Ali ipak ostaju Otvorena Balkana. Makedonija, apsolutno. Makedonija je zemlja koja je mnogo učinila ustupaka prema Bugarskoj i po nekim drugim pitanjima. I zaista je nepravično što se njima ne omogućava malo više napretka na planu evrointegracija i verovatno oni iz praktičnih razloga. Te situacije po zemljama unutrašnjopolitička pitanja su osobena i specifična. U Makedoniji ima prostora i to je jako dobro što se Makedonija priključila. Što se tiče Kosova i Metohije, oni tamo za sada imaju ovakav stav, ali vidjet ćemo što donosi i vreme koje dolazi. Bitno je da naše državno rukovodstvo principijelno i na temelju međunarodnih propisa vodi dijalog sa Beograd, sa Kosovom, sa Prištinom i jednostavno to je jedno pitanje koje je dosta složeno, a važno za ovaj naš prostor i jedno od najtežih pitanja i kako kažu neki najskuplja. Evo da završavamo, pošto smo počeli sa gospođom Jeftović, da završavamo pitanjem sa kojim zemljama postoje ovi takozvani posebni ugovor ili protokol i van projekta Otvoreni Balkan? Ja vama ne mogu da odgovorim, nažalost, na to pitanje, zato što, mislim, mi te informacije dobijemo od nacionalne službe. Ja za sad znam, mislim, znam da postoji Slovenija, ne znam, Bangladeš, sa Gvatemalom neki protokol, ali sad imaju protokol, imaju sporazum i tako da nisam, ne bih da navedem neku zemlju sa kojom nema ili neku sa kojom ima, a da pogrešim, tako da... Dobro. U svakom slučaju, hvala vam. Bile su iscrpne informacije i uživali smo u razgovoru. Velika je čast gostovati kod ovako vrsnih asova.
i Bardova, ne samo na ovim prostorima. Vas dvojica ste veliki brend, kao i Tanjog. Hvala lepo, zvala. A za ovo moramo našem rukovodstvu da kaže. Posrvenet ćemo. Pa da. Ja neću, ja volim kad ljudi, iskreni ljudi, iskreno govore o tome kako mi radimo. Apsolutno, iskreno, nemam nikakve razloge i čast i zadovoljstvo.